Ćao svima, dobrodošli u još jedan video, ovog puta peta trka ove sezone, idemo u Kulu i krećemo. Ja sam bio u drugoj grupi, čuvena Čupa Čups grupa, ajde da kažem na papiru, dosta lagana, tako da velike ambicije. Kretao sam sa 8. pozicije, naravno odmah gubitak mesta i 9. mesto, ali generalno imao sam velike ambicije zato što mislim da je grupa bila relativno lagana. Imao sam dobre startne pozicije i to je trebalo da bude sasvim fino. Odmah posle eto, prve krivine prave, vatan je jedne pozicije, dečko je ispao sa staze i onda dolazimo do ovog trenutka. Hvala. Plus 3. I sa 8. na 5. mesto. Realno, nemaš bolji početak, nemaš bolji prvi krug. Za sada sve je teklo kako treba. Pravio sam već ove snimke iz Kule. Nova staza, dosta zanimljivija, dosta bolja. Dolaze ovi novi kartinzi do izražaja. Ali generalno isto tako mnogo teže za trkanje. I sad čini mi se da su se svi ljudi malo uzbudili i prepalili zašto ovi kartinzi su išli baš dobro. I dešavale su se sve zanimljive situacije, recimo ova, ali dešavala su se i sranja, tako da dosta često su barijere bile porušene ili je bilo drugih problema na stazi, ljudi su bili preagresivni, prenapaljeni, što definitivno govori malo o nezdravosti našoj trkačkoj generalno, ali dobro, Bože moj, šta je tu je. Uglavnom, ja evo me na 4. mestu, idemo dalje, imao sam sreće što sam vas ostavio iza sebe, trenutno. Tako da bilo je to dobro i generalno bio mi neki cilj da budem u top 5, recimo prvu trku, pa da drugu trku koju ću kretati sa druge pozicije, ostanem tu negde i to bi trebalo biti dovoljno za A, eventualno B finale. Uglavnom ovde još jedan move u tehničkom delu na samom ulazku gde su ljudi generalno ostavljali mesta često i 3. mesto. Ovo je nažalost deo koji je meni bio najproblematičniji u Kuli, a i generalno velik pravac i široka staza i ovde nije bilo smisla ni boriti se opet s vasom, vas je samo prošao. Meni je još uvijek bilo teško dosta od svega, tako da sam imao zapravo jako loš tempo. Sad ne znam da li je do kartinga ili ne, nije mi delalo da sam nešto loše vozio sad kad sam gledao ovaj snimak, ali generalno tempo je bio na 42,5, što je bilo dosta slabo. I u kasnijim nekim sesijama, to jest u drugoj trci, u finalnoj trci, vozio sam za sekundi i pobrže od toga, tako da definitivno je ovo bilo dosta loše. Tako da, dobro, Bože moj, šta je tu je. Ovde se ja, nažalost, već branim, jer još jedan momak koji je ispao onom lepom obilaženju iz prvog kruga, gde sam njih trojicu obišao u istoj krivini, me je dosta pritiskao. Nažalost, ne vidi se to, ali ja ga perifernim vidom ovde sve vreme zapravo vidim i dosta je blizu mene. Momak čini mi se zove Viktor Novajlija i generalno je dosta brz bio, obaška neke druge greške su bile malo problematičnije, ali što se tiče brzine, dečko je definitivno ima. I ovde sam već bio pod dosta velikim pritiskom i razmišljao sam da li da se branim ili ne. I kao, hajde da probam, ovde sam ga bukvalno sabio. I dečko se povukao za razliku od nekih drugih, tako da kad je vidio nema mesta, povuče se čovek. To je onako common sense neki, ali dobro, Bože moj. Uglavnom, to je bio moj jedan odbrambeni manevar. Nastavljamo dalje, dalje je to 4. mesto, međutim, kao što vidite, napred sve veća i veća razlika. I to je ono bilo što mi se jako nije svidalo, jer bukvalno sam osetio kao da nemam brzinu ovu trku i to je bio problem. I onda sam pomislio, ok, hajde da ne gubim još dodatno, da ga pustim i ovo, iako ne deluje kao puštanje, definitivno nisam ušao na unutrašnju da branim ovu poziciju, tako da gubim jedno mesto, 5. mesto i kao, ajde, ok, 5. mesto i dalje je ok za B finale u krajnjem slučaju, a onda druga trka mi određuje da li ću avanzovati i dalje. I to je, nažalost,
većina stvari koje su se kao zanimljive desile u ovoj prvoj trci. Ja evo pokušavam da držim tempo za njim, međutim odmah posle ovo je katastrofa, greška. Stvarno sam teletabis. Uglavnom, mislim, tehnički deo i to sam još držao, ali ovde čim se izađe na pravac, tu je nažalost moja debljina dolazila do izražaja i tu sam gubio u suštini svaku nit, pogotovo ovde čini mi se sam vozio karting broj 1 koji je još bio nezagrejan, tako da, eto, to je otprilike to. Malo dalje u ovoj prvoj trci iskristalisale su se stvari, čini mi se da je Zagor ovo ispred mene sada pao malo niže, Vaša prošao, Viktor Mali prošao, David uzao prvu poziciju. Ovo je recimo jedna od tih spornih situacija gde je dosta opasno izletanje bilo kod kanala samog, međutim, dobro, srećom, niko nije odneo nikog tu, ali do krajeve trke ja sam kao stizao Zagora, pa on pobegne na pravcu, ali sve u svemu ništa preterano dramatično, tempo nam je bio svima, čini mi se, dosta loš. I to je otprilike bilo to peto mesto u prvoj grupnoj trci za mene. Druga trka je zapravo bila ona koja je meni bila mnogo bitnija. Kretao sam kao drugi i bilo je bitno da ne padnem previše, da ne padnem ispod treće pozicije, recimo, kako bi bio siguran za B finale bar. Krećemo i naravno iskristalisalo se odmah da sam pao na drugu poziciju. Iako ovaj start koji smo uzeli od Sorovih linija čini mi se da je bio dosta glup, i mislim da su naši startovi bili mnogo bolji, da je bilo jasno ko je ispred, ko je iza, tako da mislim da više nećemo probavati sa ovim stvarima. Bila je dobra situacija, se proba, ali generalno mislim da su svi bili saglasni da nije to bila dobra odluka. No dobro, Bože moj, bitno je da se eksperimentiše i da se nađe neka zanimljiva formula trkanja. Uglavnom, prvi krug držao sam, nije mi pobegao, najde tako da kažem, ovde greška momka Viktora ispred mene. Držao sam tempo, video sam da smo se odmah odvojili. Nas dvojica smo bukvalno u prvom krugu već napravili nekih 15 metara razlike, što je bilo dosta dobro. I moje je bilo kao, hajde samo da pičimo, da odlazimo ljudima dok se fight dešava nazad. Ja ovde već sada vidim da se on ili brani ili švrlja. Nije mi bilo baš jasno, pošto dečka sam prvi put video i nisam znao kako vozi. Ja ovde nisam ni želeo da ga napadnem, a opet delalo mi da je više koncentrisan na to gde sam ja nego da idemo. I ovde ja pokazujem kao, ajde. Zašto se pravila ovakva razlika u šikani? Vozio sam karting broj 8 koji bukvalno, ali bukvalno, nije imao pedalu kočnice. E sada, to je onako challenge za nekoga da vozi, ko ne može lako se prilagodi. Meni iskreno nije bio problem, ali je bio problem možda drugima. Uglavnom, vidio sam da ovde se dešavaju greške i ja jednostavno sam morao da dominiram. Eto, šta da radim? Prvo mesto, idemo i pokazujem opet dečku, ajmo samo napred. Jer ovo, zapravo sam ga lepo obišao bez gubljenja vremena. I bila je poenta cela da ne gubimo vreme, da se odlepimo i on kako je super prošao prvu trku i ja. Obojica bismo išli dalje, verovatno, ili čak on bi išao ispred mene, ali je bolje završio prvu trku. Uglavnom, idemo, pičimo, bežimo ljudima, on me napada, što onako, okej, ja nisam teo previše se branio, međutim, evo, ovde sam malo uže ušao. Bilo je, mislim, negde na pravcu meni malo nedostajalo brzine, a naravno, dečko, iza, lakše mu da vozi kad sam ja ispred, jer mogu i kasnije da koči i malo bolju putanju da uhvati. Uglavnom, idemo. Ja sam držao, ovde sam bio neki 15 metara ispred, međutim, morao sam da popuštam ranije i... Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Nažalost, ovakve stvari se dešavaju i posle ovoga završili smo obojica u C1, tako da, eto, tužno.
ali bože moj, idemo dalje, krećemo C1 s četvrte pozicije. Hajmo, makar da se zabavimo. Ovde me Boki Žestić odmah pretiče, a potom i Lončar. Međutim, posle sam skontao da je Boki malo ranije krenuo, čini mi se, iako nije bio upisan, a ja vraćam barem jednu poziciju, bože moj, kakva je to trka, ako ne ovratim nešto. Uglavnom, ajmo, C1, jebi ga, zajebano je stvarno, već u startu se zna, prva četvorica praktično uzimaju poene, a ostali se slikaju, tako da to je onako malo teško, pogotovo kada se finala dešavaju sa po 10 ljudi. Doduše, ovde tri grupe po 10, jedna od tri, ali dobro, manje više, na kraju tako ispalo. Ne znam, ovde nisam bio baš previše ubeđen u to kakav karting vozim, nisam siguran koji je broj bio, mislim da je 10, ali uglavnom Boki mi je delovao dosta daleko ovde, sve dok nije bio zaustavljen, ispred njega je Aleksa i čini mi se da se mučio malo u tehničkom delu, pogledajte koliko sam prišao, ovo je stvarno, bukvalno skoro skroz stanje. I to mi je bilo dosta čudno, a onda ovako kad se otvori, kad se otvori, onda je delovao, vidite, oko Ćaoslav, jedan najlaganije Ćao. I dobro, ovde bome jedno 20 metara definitivno da ode. A onda opet u šikani, hajde, malo stizanje, nije baš da sam ga ni stigao, nešto preterano. Moja greška. I onda, kako se zove, vamo su ljudi bili dosta, da kažem, glupi, jer sada, kako je nova staza, mora se popuštati gasa. I onda, ovde, znači, ulazak u tehnički deo. Očigledno mi je to najbolji deo, mada, mislim, razumljivo, tu je jedino da meni težina stvarno može da pomogne. I onda pravac je, evo, lagano odvajanje, ovde je sad jedno 3-4 kartinga između nas i to raste, međutim, dobro. Manje više, bio sam u trci, to je nešto najbitnije što trebalo se desiti. E sada, bio sam isto tako dovoljno glup da nisam skonto koliko sam ja zapravo prilazio u tom tehničkom delu. Tako da sam ja u ovom finalu imao jedan zeleni faul koji je zapravo cijela serija zelenih faulova koje ćete sad vidjeti. Znači, prvi je ovde bio tap, pa sam ja pustio, pa drugi tap, pa treći tap. Međutim, Boki se tu ugasio kartnim bukom. Znači, nešto tu nije bilo okej, ja uzem sledeću poziciju i sad od tog slog zaustavljanja Aleksa ispred je još pobegao. Ali idemo da ga lovimo. Ovo je sledeći krug. Prilazi se. Moje je bilo da lovimo. 20 metara, ajde da kažemo, možda malo jače. Dok do šikane, 10. Do sledeće krivine, ajde, manje 10. Tu sam. I dalje sam tu. Život. No, ne lezi vražen, još do kraja, sad smo direkt u borbi. Znači, trebalo su mi dva kruga da ga dobro stegnem, da ga stignem, da ga pritisnem. Nisam siguran kolika je bila razlika u tempu između nas dvojice, ali definitivno sam u jednom od krugova nadoknadio preko 2 sekunde, gde on verovatno šikani napravio grešku i prišao sam totalno. I nije tu još ostalo previše krugova do kraja, čini mi se da su ovo 3 kruga pred kraj i to je bilo dosta zanimljivo i dosta obećavajuće za borbu u narednih par krugova. Iza nas je bio veliki jaz i ostala su 2 kruga još do kraja. Idemo, bilo je vreme da pritisnem što jače sam mogao.
ili je ovo možda tri kruga pred kraj, nisam 100% siguran. Uglavnom, opet tehnički deo, ja prilazim blizu i da, ovo je sada vreme kada trebaju da se rešavaju stvari. Tako da ostavit ću vas da uživate u kraju trke. Vidimo se ljudi u Banja Luci na sledećoj trci. Ćao.